Kameru japansko. Ja pevaj, Nora. Čekaj, ne znam ovo na rumunskom, japanskom. Rusko. A što je bilo? Ajmo sad. Ono srce džabe čuti. I samo nebo zna koliko zuba. Al ne brini za mene i za to što sam ja tuža. I gde god bio ljubav, znaj da ja te čuvam. Nemam filmu, Daješ sonce. na belešnici boje te se. Ti si razlog sreće moja. Ja ću čekati da zađeš. Da prekinem ovo. Ne. Mi nismo kao ostali, znaš da mi bismo samo osmeh tvoj mi treba. Ja sam srećna, ne budi tužan, dajem ti ljubav i nego nesim. Bola se čuva, samo prekidaj. Samo prekidaj. Ja sam srećna. Prekinuo. Ja sam Nisam. prekinula.